Sukutiću, svaka čast. Ajde. Tato, čestitam. Tamo na onu stranu svaka čokolada. Miloševiću, čestitam. Tamo po sokiću čokolade. Mati! Ovo majka je napravila. Čestitamo. Čestitam Šelemba, svaka čast, golman je naš. Ajde, beži tamo. Čekaj, stani. Odi ovdje. Daš par ili nećeš? Čestitam Markoviću. Ajde, beži tamo sad. Pejanoviću, svaka čast. Ajde.